Da li je moguće da kao roditelji u želji da nam dete raste srećno, bez ikakvih problema, u stvari grešimo? Da li je moguće da roditelji čine previše i zašto fantastični roditelji podižu depresivnu decu? O tome smo ovih dana mogli da čitamo na sajtu za roditelje detinjarije. Autorka je sa nama, Jovana Papan je ovoga jutra u jutarnjem programu. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Jovana, taj tekst je zapravo tekst preuzet tako od američkog psihologa koji je žena koja je utvrdila zapravo tokom svojih terapija zašto su deca danas nesrećne, zašto su mladi ljudi danas nesrećni. Tako je, da, taj tekst je zapravo njeno iskustvo iz njene ordinacije. Ona kao psihoterapeut koji je i kao roditelj, kada je postala roditelj, ona je u stvari očekivala da je ono što je najvažnije da se usrećuje dete i da se psihoterapija time bavi, generalno da se najviše patnji i najviše ljudi su depresivni zbog toga što su imali nesreće detinjstva, što su im roditelji uskraćivali pažnju, podršku, a onda je počela primećuje da na njenom kauču se ređaju mladi ljudi koji su imali zapravo fantastične roditelje, da tako kažemo pod navodnicima, koji su bili potpuno posvećeni njima, koji su sve radili za njih i bili malo i opsednuti njihovom srećom. I ona se zapitala da li je upravo u tome problem što se danas trudimo da nam deca budu uvek srećna i da to što se trudimo da oni nikad ne budu nesrećni kao deca zapravo dovodi do toga da kasnije kad odrastu oni razne imaju probleme psihičke, zapadaju u depresiju. Ali interesantno je da su oni svi rekli da imaju divne roditelje i niko ne vidi problem u tome. I to nije samo njen utisak, to je jedna tema koja je danas toliko već se o njoj priča posljednjih godina u svetu naročito da nije ni čudo što je ovaj tekst recimo na sajtu detinjarije pročitalo preko 100.000 ljudi i svi se negde nalazimo u tome. To je neka boljka savremenog roditeljstva da smo postali preterano opterećeni time kako da nam dete u svakom trenutku da mu budemo savršeni roditelji, da nešto ne pogrešimo. To su godine i decenije tog vršenja pritiska na roditelje da sve što oni urade, da najmanji neki njihov propust može izazvati nesagledive posledice na odrastanje, na budućnost tog deteta, da je samopouzdanje ono što bez čega, što moramo svaki dan svom detetu da gradimo time što ćemo ga preterano hvaliti, što ćemo mu ugađati, ali ispostavlja se da baš nije tako, da mora da se prođe kroz sve da bi se postao srećan čovjek. Je li to sada u stvari dominantan problem u 21. veku sa čovjekom? Ili je ipak ono što smo ranije i svi znali da čovjek koji dolazi iz disfunkcionalne porodice u stvari ima probleme? Pa jedno i drugo su problemi, ali danas je prosto postala već nekako standard da se dete previše zaštićuje od realnosti, od stvarnih problema. To je ono što uvek imamo naravno neke devijantne primere porodice sa zlostavljanjem, zanemarivanjem, ali to je nešto što je više, kažem, izuzetak. Ovo je ono što je sad postala neka moda roditeljska, prosto svi se gledamo jedni i druge kako tretiramo decu, slušamo stručnjake, medije koji nam često isto tako dižu tu tenziju, stalno nam stvaraju tu roditeljsku tremu i brigu da li smo dorasli tom zadatku i stalno se brinemo da nam dete ne bude u nečemu, nešto da mu ne fali, da ga nešto ne žulja, da mu nešto nije po volji. Ako sam ja dobro razumela, jedan od zaključaka je da zapravo deca imaju previše izbora i da samim tim ne mogu da izgrade samopouzdanje jer nisu ni sigurni u svoje izbore. Svi mi danas imamo mnogo izbora i to nas čini negde uvek paralisani kad treba da izaberemo između 100 vrsta jela u restoranu ili 100 modela mobilnih telefona, na kraju nikad nismo ni zadovoljni jer uvek nam je nešto bilo drugo što smo izgubili time što smo izabrali ovo, a dete koje je još naravno se teže snalazi u životu jer je malo, kad pre njega predstavljamo previše izbora, mi pravimo medveđu uslugu. Suviše veliki teret na njega svaljujemo. To su one situacije kada... To se pod izgovorom da ono samo treba da ima svoje mišljenje. Naravno da treba, ali u nekim granicama koje roditelj propiše. Mi se suviše danas plašimo da budemo roditelji, da se postavimo kao neko ko zna bolje za dete, šta je dobro za njega. A u tome i poenta roditeljstva. Dete nije odrasla osoba, nego je upravo neko kome treba vodiči, kome treba postaviti okvire i granice, ureći ne bez
nekog sad bez zadrške, bez brige da li će to da ga istraumira, kazniti ga kad je potrebno, ne brinuti ako je nesrećo zato što smo mu nešto uskratili ili što je nije popularno u nekom krugu u školi ili što mu neko ga ne tretira onako s onim poštovanjem koje ono smatra da zaslužuje. Svi mi moramo u životu da naučimo da se izborimo za sebe i da naučimo da... A treba li onda biti umoreni u pohvalama? Naravno, to je danas već jedna tema, toliko se u njoj priča da su se pokazalo da te pohvale, pogotovo pohvale, ti si sjajan, ti si pametan, inteligentan, talentovan, su potpuno kontraproduktive. Nikad ne treba hvaliti te osobine koje dete smatra nekako urođenim i nepromenljivim, već uloženi trud, rad. Znači ono na što da dete shvati da ono ima kontrolu nad time kako je da ako se zaista za nešto zauzme, ako se potrudi, da onda stiže uspeh. A ne da je sad ono samo po sebi ovako ili onako i da je to nešto na čim ono nema kontrolu. Ima jedan zanimljiv izraz, zove se šoljice za čaj, ako možete da objasnite, to je isto nešto novo. Pa da, to je prosto način na koji govore o tim studentima koji dolaze u Americi na koleđe, univerzitete i koji su toliko krhki emotivno i generalno sujetni i navikli da su oni uvek u centru pažnje. To je posljedno što smo opri pričali. Da, tako je. Svim govore uvek, roditelji ih štite od svega i govorim da su fantastični. Kad nešto im ne idu u školi, ono odno idu da se svađaju s nastavnicima, profesorima, moje dete, ovo, ono. I da, deca prosto ne mogu da se snađu. Ono što... Kada ostanu sama. Velike medveđe usluge koje činimo, jeste što kad jednog dana oni treba da kroz život koračaju sami, oni nisu sposobni, oni su zapanjeni ako sve nije po njihovom i onda od svega prosto žele da se sklone. Oni ne žele po takvim pravilima da igraju na poslu, im se ne dopada što treba puno da rade, što ih šef grdi, što ih svi ne hvala. Čuli smo savjete za roditelje kako da ne pogreše, a koji bi savjet bio za mlade ljude koji su u toj situaciji? Mladi ljudi, ono što nisu kroz detinjstvo prevazišli, oni moraju to da, svako mora da nauči na kraju da se suoči sa tim nekim nepovoljnim stvarima u životu, da ne može sve biti po našem i da život nije uvek jedna beskrajna zabava kako se danas roditelji trude da deci bude. Roditelji su tu zapravo danas, o čemu je ona isto pisala i pominjala, pošto imaju manje dece, obično jedno, dvoje, oni su prosto, imaju puno vremena da se posvete tom detetu, da se opterećuju nekim stvarima koje roditelj više dece nema ni vremena. Ja recimo imam troje dece i mnoge teme i neke stvari kojima se opterećuju, moje neke prijateljice koje imaju jedno dete, meni prosto ne stignu nikad na dnevni red, mislim. Meni su potpuno te stvari nekako zanemarljive, prosto, jer sve to, kad imate više dece, ne možete da sebi dozvolite da oko nekako decu razmazite ili da u neka dečija posla se toliko petljate kao kada imate recimo jedno dete. I onda kad imate jedno dete, vi očekujete od njega da on ispuni sve vaše nadanje, očekivanja, sve ono što biste kad imate više dece, od svakog po nešto vam dođe neka vaša ambicija ili želja, a ovako sve na jedno to dete i onda ono raste pod opterećenjem da treba da bude savršeno i naravno da će jednog dana zbog toga imati depresiju ili biti nezadovoljno. Dobro, dakle, to je poruka za one koji se možda osjećaju nezadovoljni i da nisu ispunili sopstveno očekivanje, da ne bi ni moralo da ih ispunjavaju. Tako je. I današnji način života je takav da roditelji nemaju neki društveni život, suviše smo, sve te društvene veze su se iskidale, nemamo, ne izlazimo, ne viđamo se, način života je takav da niko nema vremena i onda su roditelji prosto okrenu, mnogo je razvoda, oni ostanu sami i sve svoje emocije ulažu u svoju decu i od njih previše onda posle prosto traže. Evo se, reći će vam roditelji sad koji ovo gledaju. Prvo ste nam govorili ne možete da budete ovako i ovako prema deci. Sad govorite nešto potpuno drugačije. Treba neka sredina da bude šta? Kako sad roditelji, imajući u vidu sve ovo što ste sada rekli, kako treba da se postave? Roditelji treba da razmišljaju o tome da je njihova glavna dužnost da svoje dete pripreme za život. Da oni treba da budu srećni jednog dana, a ne ovog trenutka zbog svake sitnice. Znači,
oni moraju da nauče da odlažu zadovoljstvo, da ne može sve odmah, da imaju samo kontrolu, da znači nema izliva nekih besa. To se ne uči sa 20 godina, to se uči sa 2 godine. Ne može da kažemo ikra. Umerenost u svemu. Umerenost u svemu i da su, taj njihov roditeljski autoritet mora da opstane, ne smeju prosto da se povedu za duhom vremena koji negde decu stavlja neki pijedastal, da su oni neki gospodari u porodici. Nema onog aplaudiranja za svaku napunjenu pelenu, zato što nekako stvari treba postaviti na pravom, uprave neke odnose, sve prema nekim zaslugama i prema u životu korak po korak se napreduje ka nekom tom poštovanju i nekom uvažavanju, a ne samim tim što smo se rodili, nismo zaslužili da nas proglase za veličanstvo. Lepo sam to rekla, za kreda. Hvala puno. Hvala vam na pozivu.